čekaj, tako kada ide, drži ga, čekaj, pusti ga kada ide, onda ga pusti. E to, da. Na mrežu. To. Samo polako. E, ovako obe ih slika. Polako ideš unazad, Ne da vrtiš, ne više da vrtiš, ne, polako, ne, dobro tako. I oseti ga, pusti ga sad malo, pusti ga malo. Čekaj, Andreja, čekaj sa mrežom. Dobro, ajde, čekaj. Ne motaj, stani, strpi se malo, pusti ga, čekaj. Ajde sad. Priđi tamo. Pa nek se, samo da mi ne upadne u vodu. Ne, polako. Sad. Opa! To! Ja sam ubrzala, a ja nežu. Kako lepo ima, svaka čast. A, kakav majstor, a?